za preživljavanje unesrećene osobe. Poznanici sede u restoranu. Odjednom jedan od njih počinje da se guši zalogajem hrane. Očevidac prepoznaje o čemu se radi i pošto poznaje osnove prve pomoći, primenjuje ih. Nakon pet udaraca između lopatica, disajni put je i dalje zatvoren. Pristupa pritisku na trbuh, takozvanom Hajemlihovom zahvatu. Nakon četvrtog Hajemlihovog zahvata, osoba izbacuje strano telo iz usta. Počinje da diše, kašlje i govori. Osoba može da preživi. Tako da bi poznavanje prve pomoći trebalo da bude sastavni deo zdravstvene i opšte kulture svakog čoveka. U ime kolektiva službe hitne medicinske pomoći Pirot, zahvaljujem vam na pažnji i posvećenom vremenu.